Čelavi brodleri protiv kosatih brodlera, šta mislite, koji su brodleri jači? Brzo mi svi dole u komentarima napišite, a danas ćemo Impe i ja lično da to istestiramo. Impe Impadinoviću, šta ti misliš, ej, koji su jači? Joj, teško pitanje, ali imam neki odgovor. Ja mislim Ajde. Da su jači i čelavi. Čelavi? Zašto? Zato što im šiška ne smeta dok se bore. A, pa dobro, ima smisla. Ima smisla, buras, ljudi, slušajte ovako, koliko, mislim, ajmo jedno 5424 lajka ako želite nastavak, znači, Brawl Starsa, jel tako, Impe? A sad, znači, odmah da ti kažem, pravimo mapu, znači, pravimo mapu Brotheru i ja sam tu nešto već bio kao počeo, znači, samo da nađem plavi protiv crveni, mršavi protiv debeli, ćelavi protiv kosati i, ajde, ovo ćemo sve da izvršimo i ponovo ćemo da klinamo, mislim da klinimo da klinitamo ovdje ovo čudo. Uglavnom knockout, idemo ćelavi, vs kosati, ali ne može da stane i pa onda kosat, razumiješ, to je to, spontan ste, idemo ja krit i to ja, je to, ti praviš. Imam, e sad slučaj ovako, znači buraz, ja ću da idem po dijagonali mirror, po dijagonali, znači da se odmah ljudi moji pravi isto i na drugoj strani, jer tako je možda lakše, a mapa će da idem na ovaj fazon. Znači, pazim pe, ovakvu mapu nisam još pravio. Staviš mirror all i onda ti sve na sve strane. Znam, neću ja da mi bude na sve strane isto. Pa to i jest fazon, buraz. Razumiješ? Ajde, dobro. A, Rocky, bola, opa, ljudi, telefon zvoni, nema veze. Znači, idemo dalje, doviđenja, prekida se odmah. Nikom ništa, lajkujte video, šta je, buraz? Ja ti mogu reći da sam skoro mapu završio. Jel to? Pa kad prije bolam? Ba i kod mene, Impe, slušaj. Ovo će da bude najbrža, a ujedno i najružnija mapa na svijetu. Znači ništa se ne skiraj. Možda i neće. Ljudi, ocijenite obavezno mapu od 1 do 10 kasnije dole u komentarima. Ajmo ovako. Znači, op. Ne može ovo, ljudi. Ovdje sam zeznuo se debelo. Ma šut, ništa me ne pitaj, Rocky. Znači, op, evo ovako može. Onda ćemo da uzmemo da ovako postavimo malo ovih kosturskih glava, ovih kosti uopšteno. Iskreno, buraz, za sad mapa okej izgleda. Ovdje šta bi mogao, ajde, tu ćemo kao fazon ogradu da uradimo. I ovdje ćemo isto tako da postavimo. Znači, onda ide, evo ide, brate, pravi mapu. Jesi ti napravio šta? Evo, ja sam. Ozbiljno, napravio već, brat. Kad prije? Kad prije, Rocky? Postavim ovo i to. Sad ćeš ti da vidiš ove taktike. Samo sekund, znači idemo jedan teleport tu, jedan drugi tu, može. Znači čisto reda radi rad tog nekog fazona i ovdje ćemo da uzmemo da postavimo koje bure. Znači, može ovaj fazon. Šta je, Rocky? Baš me zanima ko će biti ćelav, ko će biti kosat. Joj, tek sad ljud nastaje ludlo, vjerujte. Evo, Impe, ja napravio ko bag map. Jesu. Ja sam ozbiljno. Jesi ti završio? Ajde, new starta, invite taj ti meni. Čekaj, evo sam još koji ovaj zid ovdje da postavim. Znači, evo tu ovako, ne može ovdje, ali zato može tu. Znači, da ide kao dva zidića i gotovo, brate. Save, quit. Okej, i sad krijetamo. Joj, Impe, slušaj, ja nemam predstave kojeg ću brodera uzeti. A ne, ba, ne znam. Stan sekund, znači idemo nazad, idemo friendly battle, evo tebi invite, buraz, ne mogu da te invitam, Impe, ne mogu da te invitam, gdje ti to riješi, znači odmah, ja ću taman da ubacim ovdje mapu, i još uvijek te ne mogu da invitam, i još uvijek ne mogu da te invitam, evo ga, sad može, pojavilo je se, super, odmah ćemo botove da kikamo, e sad, Impe, ajde ovako, ja ću da budem na početku ćelavi, brotheri. Jel može? Dobro, može. Znači, može, ajde da skontamo, brate moj, uopšte ko je ćelav prvo. Ovaj brother... A vidi ćelav, ajde da kažem odmah koga vidimo, pa, dozgu, Dynamike. Ja. Aha, dobro, ja, slušaj, je... Otis, jel ćelav Otis, brate? Pazi, on je robot, ali kao ćelav, pazu. Ma jašta nego, nema posjeća. Gdje je Dynamike? Mačka je možda ćelava. Kako mačka ćelava, međede jedan. Gdje je mačka ćelava, samo mi objasni. Ne znam. Kako mačka da bude ćelava, Impe? Tik je ćelav, Barley je ćelav. Riko je ćelav, Impe. Jeste, Karl, Doug. Imam jednog ćelavog brothera, ljudi moji. Znači, možda i nema. Mr. P je ćelav. Mr. P, ja, i on je ćelav, dobro. Krov, a dobro, ne može biti ni Krov ćelav. Ali, Barley, jesmo rekli Barley? Ja smo rekli. Joj, buraz, evo ja sam uzeo ćelavog brothera. Ima i kofinu. Ništa, Impe, ajde ti uzmaj koga hoćeš, ja sam uzeo ćelavog, nemoj ti zaboraviti da uzmiješ kosatu. Halo! Ja, kosatu, ja ready, idemo. Evo ja sam ready.
Šta je? Nisam stavio mapu. Ja sam budalo. A ovo je to. A ovo je to tamo. Ja sam te rekao da je najbrža i najgora mapa. A dobro, ja nije najgora. Ja uzao Dajne Majka, joj. Joj, ti uzao Edgara Majmune, jedan majmunski. Pa šta ja ovdje da radim, ljudima? Ajde, marš Majmune, jedan odabi. Au, poginuo sam ja. Alo, Vajnpe, pa jel ovo fair, majke? Alo. Da ubij me, konjino, ajde. Vidi ovo, ja sam sebe pogodim, brate. Što je najgori, ništa od ovog ljudi. Znači, odmah na prvu ništa. Dobro, ajde ubij me, Vajnpe, nećemo se ganja 3 dana. Znači, ovo je loš odabir, moj. Neka, što da... Ajde, ajde, sam polako. Joj, brate, mili. Samo polako. Bam, stan, bravo. Op, op, bravo, bravo, bravo. Dobro je da si to htio. Dobro je da si to htio, znači ništa ste, skirajte ljudi. Idemo, jel moguće da si ti saš kao štekaš fazon, jel? Ko, ma jok, ma kako. A ovo, brate. Ma jok. Dobro, ajmo sad lagano, znači ti si tu, ja to znam. E, vidi što bježi, vidi što bježi. Ulta je iskorištena, znači to je bitno. To je dobro. Ajde, ba, skoči Impe. To je najgore, vidi ovo i Hypercharge, ljudi, sve čovjek skoriste da me ubije. Idemo. Dobro, iskreno, barem sam te jednom ubio, tako da nije loše. Neka, pa to e sad, ajmo ne, ja uzmam... Vidio, jesi vidio, koga, šta? Kad se presvuku ćelav je bio, sad je skinuo kapu. Nisam vidio, ja to odmah skipam, bila, nemam šta gledat, razumiješ, Simon Brzinski, da vidimo ovako, znači, zastav su ljudi moji kostati definitivno jači. Karl, da li je Karl ćelav? Ja kontam da jes. Ja kontam da jes, brate, ali, uzet ću, joj, koga da uzmem, braćo, ne imam predstave, buraz, ne imam predstave. Ja ću uzet njega. Koga si ti uzet, stani, jesi ti opet kosati, problem? Ne, ja sam sad ćelavi, ja. A sad si ti ćelavi, jel? Može, ma može, ajde. Može, evo ja ću da uzmem, znači jednog, do duši ne znam da li je ovaj kosat ovdje. Sad ćemo samo sekund da ovo riješimo na brzinu, gdje mi je brovler, kosati brovler. Ajde, vidi ovo brat, evo ja moram, dobro, aj može ovako. Aha, i ti moraš Edgara, ma moram ja Edgara, boraz, pa kut puko na puko. Aj neka, evo sad ja malo dajne majke. A sad, zamijenili smo se, može. Zamijenili smo se, dobro. Ovo je fair i korektno. Dobro, idemo sad ljudi moji brzinski. Znači, samo je problem, Impe, nemoj me pustiti da ti priđem. Ja ako ti priđem, ti si gotov. Znam. Znači, moraš taktički igrat. Znam. Mhm. Sad ti čekaš. Pa čekam, bro, šta da radim? Ja. Dobro. Čekam ja. Dobro, a i ti čekaš, jel? Aha. Mhm, dobro. Čekaš ultu, ili tako? Ma ja, ulta je već tu, da budem iskren, tako da bi se moglo možda nešto i da napravi. Op. Neka. Ma da, brate, to je to. Op. Vidiš sad, ovo je problem, brate. Al ti špere, ako ti mene, ako stanaš... Vidi ovo! Halo! Au, brate, au, buraz, ja sam poginuo. Dobre, GG, je, iskoristio sam sat viš, jel da, brate? Rekao, jel moguće da ćeš da me ubiješ, buraz? Može. I jao, brale, ovo je opasan problem, ljudi. Opasan problem, ovo sad ne valja nikako. Znači, vidi, jedina taktika koju ti mogu ovdje da uradiš. Koja? Pa, buraz, da me napadniješ prije nego što mi se ulta napuni. Bravo, ubio sam me. Bravo, dobro. Dobro. Uf, možda me i ubio što je najjače, bez vezanja, brate. Nema da mi. Ovdje, možda mi ubiješ, jer sam shieldove iskoristio, to je problem. Stani, do duši, te mora s ulta napuniti, jel ste puni sama ulta ili kako? Ne puni se sama. I jao, brate. I jao. A dobro, ja sam te faktički rekao sa... Uuu, bravo, ubio sam me. GG. Op. Ne. Dobar, super, izvukao sam se, ljudi moji. Iskreno da sam imao shielda, manje mi damage deal ovo, ali nema veze. Nismo mogo sam tu telefon. Slušaj, 1-1. E sad, znači, ajmo opet ti uzmi ćelavog, ja ću uzeti nekog kostatog, pa ćemo onda da se zamijenimo. Znači, idemo na tu taktiku. Koga sad da uzmem, brate moji, ljudi moji. Evo, realno, ovo je kostat brawler. Znači, i napišite mi da li ste vi uzeli ovaj skin. Ja mislim da jeste, realno, ko nije uzeo ovaj skin.
samo sekund da vidim ovdje šta urad, znači, joj, ne znam sad stvarno šta je bolje, ali ajde, uzijet ćemo, ma može ovo, sam da vidim ovdje što s ovo piše, ljudi moji. Ma nek stoji kako stoji, to je to, nema ovdje previše čekanja i biranja, ajde uzmaj koga hoćeš. Ajde uzmaj majmune već jednom. Evo. Ništa ja više, mislio sam gadžete neke mijenjat, ništa ne mijenjam, znači sve kako je, tako je. Znači što brže, čim prije, tim bolje. Znaj kako sam te mogu ubiti, ja ne mogu da vjerujem. Pa mogu si, što nisi poraz. Mr. P, realno dobar bogler. Šta mu je to zvono na glavi, ali ja tek sad kotujem. Joj, poraz, joj, koliko je dobar skin od Shelly, brate moj. Baš je dobar skin od Shelly. S Mr. P malo je teže da se pogodi, ali kad se pogodi, to je GG. Realno je GG. Up, ti još meni, up, bolam. Bravo! Jel me zezaš, brate moj, GG. Dođi, na nišan. Bravo, koliko je zapravo Mr. P jak, brat. Op, dobro, mislio si da ću tu, vidi ovu. Op. Pazi, ti si long range. Meni ostaje možda taktika da čekam da... ovaj, zona se smanji, možda to nije loša taktika. Uvidi ovu, teleportuju se ovi tvoji majmuni. Halo! Op, da vidimo, op! I ja sam poginuo, dobro. Kako sam preživio mi... Što je ovo, Bajmpe? Ali sam se zeznao. I jo, brat. I jo, kako sam ja poginuo, čovječ. Oh, GG, bro, Mr. P izdominiruo Shelly. Izrukao sam te, sad zamijenimo, jel da? E, sad mijenjamo, znači sad ja idem na Čelavi. Ne, jel koristim ja Shelly ili kako? Ne moramo mijenjati, brate, nego ne. Dobro. Evo, uzijet ću ja ovog Čelavog brodera, ljudi moji. Popita, taj ne skita. Čekaj, u stvar, možda da vidim još nekog da li ima. Ja nemam neki odabir što se tiče, mislim, ne znam koga da odaberem. Pa ima ih, mislim, ne znam šta ti rekao, ali ima ih. Evo ima ovaj, realno ovo je Čela brawler, ljudi moji, tako da evo uzijet ćemo njeg. Uzijet ćemo njeg i uzijet ćemo, ma može ovo, aj sve ovako kako je, ništa ne mijenja impe. Ja sam gadžete ovi ostavio koji jesu i to je to. Dobro. Znači ovaj, ljudi moji u suštini, realno ovo je Čela brawler, koga si uzeo? Ja uzeo Squeaka, brad. Piper. Ou, dobro. Dobro, realno, ko sad brawler, što nije? Pa nije impi, ima čistine, znaš. Šta ima ova dva zidića, brate? Ima, ali ti nećeš biti na čistini. Pa i ja moram da izađem da tebe pogodim, kako ću drugačije. A nemam neki health što je najgori. Ne moraš ti da izađeš što je najjače. Pa dobro, ja možda i ne moram, dobro si. Vidiš. Dobro. Dobro, nis, to je dobro. Pa vidiš po ulti valjde. Aha. Op, dobro, ništa, moramo ljudi moji ovako taktički ovdje da odigramo, jer, bravo, dobra mi je ovo taktika, op. Opa, ajmo malo prić. Ajmo malo da priđemo, ljudi moji. Bro. Da ti sam sebe. Ma moram. Ma ja više uzid gađa, bro. Dobro, još uvijek me nisi pogodio što je bitno. Znači to moram da obratim pažnju, buraz. Definitivno, op, oho, dobro. Easy. Ajmo sad ovamo. Bravo. Pa ti iz mene upčeć. Jel realno ovo, brat? Brate, koliko ovo nisam zapravo očekivo. Ne mogu ti ništa. Ej, ali sam se zeznuo, brate mu. Bravo, ultu si dobio, bravo. Dobar, ne. Dobar, super je ispalo. Jao. Brate, ba, jel realno ovo? Znaš šta je mene iznenadilo? Kako mi tvoja ulta nije više healtha dealala? I jao, ti si ovo taktički odradio, buraz. Ja tebi da kažem. Ti si ovo na vrh taktiku odradio. Znači vidi sad ovog problema. Ništa. Što je najgore, ti mene moraš pogoditi da spita. Dobro. Dobro. Ne pogodi. Ej, brate, kako sam failo. Ne, vidi ovu ulta, taman se zalijepla, brate, ubilo bi te 100%. Brat, trebao taj više vizidova postaviti što je najjače. Dobro, mora se baš kretati ovdje, ljudi moji, dobro. Znači, što prije to bolje i... I jao, brate. Ne, GG,
Gigi. Ne. Oh, bravo, oh, dobre, bravo, doktore, pa to, sekunda, halo, pa sekunde, ma druže, bolam, vidio si, taktika je sve, ljudi moji, znači, kad igrate protiv Piper, pogotovo na ovakvoj mapi, morate što brže da se kličite, e sad, Impe, ja sam, znači, ja ne mogu da vjerujem, kako šuti, šuti, dobro je, dobio sam, ajde sad, koga, hoćeš ti sad opet ovaj čelovi, ili? Sad ja čelavim. Aha, dobro, dobro. Ajde, ja ću onda da uzmem jednog kosatog brovlera. Znači, ljudi, mojim poprilično je kosat brovler, kao što vidite i sami. I u suštini, što je meni bolje, ma ovo ćemo da ostavimo. To je to, ja sam već ready. Znači, ovo će da bude ujedno i posljednja ovaj partija. Koji je trenutno rezultat? Ja mislim da je 2-2. Ako se ne varam. Znači, 2-2. Tako da, braćo moja... Ovaj, Impe, obrat, paš koga ćeš uzeti, šta radiš ti? Jesi ti već znaš u naprijed, vjerovatno. Ja bi ti preporučio da uzmiješ nekog preko zida, jer ja sam onda u problem. GG. Nani, jel to Nani? Pa ti je dobio, brate. Au, ljudi, ovo je dobijena. Ima, mora, znaš, zato što imaš onaj gadget prejak, brate. Au, ljudi, vidite li vi problema, braćo moja. Znači, Nani gadget ima prejak, ko nije znao. Znači, evo sad zna, evo ti ovaj smiley, znači lagano. Ništa, možda da ja čekam zonu, ali što je najgore i ti, pošto imaš taj gadget, ja sam u velikom problemu. Molim. Što je ovo, ba im palo? Brazi, ti mene sprdaš, otkad ovo može? Jel? Otkad ovo može im? Vidi ovo, ba! Što je ovo, Impe, kroz im ne gađaš, brate, jel sprdaš ti sam? Daj, brate, nije realno, iskreno. Iskreno, nije realno. Op, dobro. Dobro, ja sam već ovdje low poprilično, ljudi. Znači, bježi ubuš. Jao, kako sam ovo loše odigru. Vidi ovo, vidi ovo. Nisam dugo igrao, ljudi moji, sa tankom. Brate moj, što je najgori, ti mene kroz ih možda gađaš, čovjek. Vidi, zone i kolipac naj. Au, ja sam poginuo, ti sjesta nis. Ma to je to, brate, nema šta. Nema šta, ne mogu da te pogodim. Ovo Nani je stvarno dobar. Nani, Nani, otkud kroz zid da može gađat? Kako ovo, brat? Dobre, kako se tu, to je bitno. A, spaste, kako se. Vidi ovo, majke, koji zapravo malo long range ima ovo. Ja vam te najiskrenije preporučujem da ti mene napadaš. Vidi ovo, hoću ultu sakup ti kako? Neće ulte Impe sakup što je najgore. Vidio ovo, hoću se počet healat, majko, maja mila, šta je ovo, dobro? E, da ti je sad i kroz it puta, bilo fin, viš što je najgore, pogodiš me. Uuu, brate moj. Još pazi, ti nisi ni gadget iskoristio, nisi ništa iskoristio. Nisam ja što radiš. Viš, kako se ja neseti za Nanija, bra. Dobar. Dobar, dobar. Gledaj ovo, stvarno ogroman damage. Kako te ne mogu pogod, znači ne mogu da vjerujem, brate. I jo. Ajmo ovako. Sad se zona smanjuje, sad ja ne znam da li je tebi na close range, ali mada kad imaš gadget, to je to. Au, GG, bravo, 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 Nani pojo. Ne znam što ne iskoristio. Pojo, Fenga, nisam ništa iskoristio, znači ne veze. Braćo! Nani, jesi ti meni na kraju 20.000 damage-a, ja ne znam kako. Ne znam nija kako i na koju foru, što je najgori, jer sam ultu tek sad dobio na kraju. Ja se nadam da ste vi uživali u ovom videu, malo je brzinski video, ali nema veze. Podsjetim pitao kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj, zdravo, boj!